Pionir ima hibride koji jako dobro podnose sve uslove proizvodnje, dobro otpuštaju vlagu, jako su kvalitetnog zrna sa dobrom hektolitarskom masom. Na našim površinama je oko 70% posijan pionir kukuruz. Hibridi koje sejemo su od FAO 380 do FAO 500, tu su 9300, 0710, 0200 i još po neke koje uvijek ima na manje površina. Uvijek nove ubacujemo da vidimo kakvi će nam biti rezultati. Hibrid koji nam se najviše sviđa je 50710. Jako je dobar za naš teren, jako dobro podnosni i stresne uslove. U dobrim godinama uglavnom uvijek bude bolji od konkurencije i jako dobro otpušta vlagu u kišnim godinama, tako da njega najviše sejemo. I to pored njega su 50164, 9300, 50200. Na lošim terenama gdje nam je peskovita zemlja, bilo je 9 do 11 tona po hektaru u jusu suvog zrna, a na boljim zemljama prvoj klasi zemlja su imali do 13 tona po hektaru. Uglavnom je to bio 50710 koji je pobedio ove godine i prethodnih godina. To je za ovu godinu zadovoljavajuće jer smo na početku godine imali jako velike količine padavina, poslije malo zasušilo, falilo je padavina, ali on je dobro to podneo, izneo je dobar prinos. Bilo je jako puno vetrova, oluja i sve to dobro podneo i izneo jako dobar prinos. Kod pionira karijeske je to što ima jako dobro nicanje, jako dobru hektolitarsku masu, što je najbitnije, u kišnim godinama jako brzo otpušta vlagu, što je nama puno znači jer su tablice sušenja su velike i puno se skida na sušenje kukuruza, tako da nam je to jedna od glavnih karakteristika. Za sljedeću sezonu planovi su nam da povećamo površine pod pionirom, da ubacimo neke nove hibride, da probamo na savjet kolega iz Korteve i da nastavimo zajedničku saradnju.